zabavljao s jednom glumicom, malo prije vodili ljubav, došli za pola sata na probu, ona došla nespremna. Ja se dobro najebe mater. Jebem ti mater, ne razumijem te. Ne razumijem, pa što si me dolazio na probu, ako nisi spremna. Posao je ljubav, to nema, nema tu privatnosti, emocije, nešto. Kako sam ja došao spreman. Kao što sam recimo sa svojim profesorom Glamočakom dođe, napijemo se neke travuljne, travka naka, zelenom pred očima bilo 4 dana. Ja ujutro došao na probu, 2 vezana možda na oko mi ovde. Profesor stavio naočale, krvav, ali ja sam došao na čas. Mogao sam ga to jutro zamoliti, profesor, mogu li ja, sutra sam bolestan, normalno. Pošto je on došao na čas, ja nisam ni pomislio to, došao, spreman, uradio ovo, vježbe, to, priprema, zagrijavanje, scene neke radili, nemam pojma, neća koja godina bila. To je poštovanje, pička u materinu.